Novo izdanje emisije u Klinču iz kazina Fair Play, prvi gost iz, sve da kažem, inostranstva. Iz autonome pokrije. Iz autonome pokrije. Ili imate autonomiju ili... Pa ne znam, ja bih... Nešto pokušava se sad ovdje. Ja bih voleo da imam, ja bih voleo da imam, ali nažalost. Dobro, ta autonomna pokrajina je zapravo sedište MMA događanja u Srbiji. Pa, trenutno jeste, da. Pa sudeći po prošlom događaju, može se reći da trenutno je vodeći deo tih događaja, da kažem, u regionu. Tako da, Hrvati su, znaš i sam, nekad imali mnogo češće, nešto u zadnje vreme stali, ne znam, ali možemo reći da je kod nas sad u Novom Sadu zaista u posljednje vreme naglo skočio broj eventova. Da kažem, samo Novi Sad, mislim na Jukolinu tu, tako da... Da. Megdan, naravno, da, Srbica. Mi prvenstveno mislimo na Megdan. Da. Kada pričamo o organizaciji kojoj obojice pripadamo. Tako, ali na ti, neki način. Na neki način. Ja na dosta načina, a ti nikako da se... Ti kao trener, za sad kao trener. Tako je. A kao borac ne ide, baš ne ide. A bio si prisutan, šta ti kažem, bio si prisutan. Kao trener mislim da sam bio od prvog pa do poslednjeg ovog trenutnog sada, a kao borac bio si prisutan šta mi se desilo, tako da od stafilokoke kožne infekcije do prošlog onog borca koji je ono pao dve kategorije iznad, tako da sam nikako da mi se poklopi da... Da, to je treći, ja sam mislio dva puta, da se da, ono zapravo tri puta. Da. To baš ne ide. Nikako zvezda da se poklope da nastupim u Novom Sadu, mislim da sam prošli put 2010. godine, 2011. sam nastupio, kažem, novoskom publikom, ali evo, tad svugde samo ne tamo. Da. Što se tiče tvoje karijere, imao si jednu veliku pauzu od 3 ili 4 godine. Da. I sad opet imaš problema sa povredama, kako to sad ide? Problem je u tome, što pokušam ljudima da objasnim, kontinuitet koji se gubio vremenom i u trenizima i u edukaciji i ono možda najbitnije u oporavku. I gde sam ga gubio vremenom nikako da održim neku normalnu liniju ili putanju, da li oporavka, treninga, edukacije, obrazovanje, šta god uvek je bilo uspona i padova, koji su, dopet da kažem, samo meni poznati i nisam mogao da opet kažem, da održim tu liniju, da se oporavim totalno, da napredim totalno, da napredim neki korak malo zbini totalno i onda godine prolaze, a ja tapkam u mesto i do toga je ostalo. Umeđu vremenu, ima već nekoliko godina da radi car Tušan Silni u Novom Sadu. Pa, godinu dana. Ja mislim, ali više. Ma, godinu, možda i par meseci, ajde. Znaš kako, ja sam, pošto smo ipak takmičarski klub, mi smo takmičarski klub i mogu da kažem da je godinu dana rada kluba zaokruženo na prvom takmičenju u kome naš klub nastupao. A to je bilo amatersko takmičenje u Vrbasu, tako je bilo u decembru. Tako da, ne računam period kako smo osnovani, kako smo nastupili na prvom takmičenju. To je možda bilo čak 2 meseca pre tog takmičenja, tako da, eto, računaj kao decembar, prošlo takmičenje u Vrbasu, da je bilo da zaokružim takmičarskih godinu dana. I kako si zadovoljan rezultatima svog kluba, koliko sam ja video, ima tu uspeha? Pa s obzirom koliko je kratak vremenski period, meni su opet govorili dosta ranije da treba da počne s tim trenerskim radom, ali opet nisam hteo da stupim u te vode, a da nemam odgovora na većinu pitanja koji će mi biti postavljeni u trenerskom poslu, zbog čega ovo, zašto danas radimo ovo, zbog čega danas radimo ovakav vrstu treninga, zašto moram da jedem ovo, i onda jednostavno nisam hteo da uđem u tu problematiku dok se ne edukujem totalno. I evo, za godinu dana mogu reći, evo, a Nemanja radio to, skoro 5 mečeva, ima tu amaterskih boraca koji su radili po 10 mečeva i više, ima, pa da kažem, dosta ozbiljnih rezultata za jedan kratak vremenski period. Ono što ja mogu da primetim kada je, da tako kažem, novosadska scena u pitanju, novosadska škola MMA, to je bolji rad u parteru. Pa, znaš kako, s obzirom da Kamani dolazi iz takve pozadine, a dolazim i ja. I onda odskačemo u tom aspektu i opet kažem, sam taj partner je, da kažem, sredstvo ili oružje za završavanje meča. Da li je kontrolom, ground poundom ili završnicom nekom, opet po Nemanjinim mečima, da kažem, da uzem Nemanju kao primer, ali od svih boraca trenutno koji su aktivni u klubu, za taj vremenski period Nemanja radio najmanje mečova, ali je bio najviše u centru pažnje. Tako da, opet da kažem, Nemanja mi nije neko merilo nekih mojih rezultata i nekog mog rada, nego neki drugi momci koji opet nisu toliko u centru pažnje kao on, ali on je trenutno najatraktivniji, tako da postoje
mnogo drugi reperi i drugi pokazatelji napredovanja nego, da kažem, on u ovom slučaju. Tako da... Dobit će i on priliku, ali pošto nije tu, da ga pomenemo. Čovek koji ima 6 mečeva sada, profesionalno, i svih 6 završnica. Pa da. To je vrlo zanimljivo. Recimo, pričali smo dosta često i o Savi Laziću. Odličan borac, ali nedovoljno, da tako kažem, i on sam kaže, nedovoljno atraktivan, nema tu završnica. A s druge strane, eto, Nemanja, čovek koji ima svih 6. Koliko je to dobro za njega, dobro, da tako završava mečeve, za samopouzdanje to sigurno dobro, ali da li recimo, evo, pitanje konkretno, želiš da vidiš jedan njegov meč od 15 minuta i viš kako će se snaći u kompletnom meču? Pa, znaš, i to ću imati opet, kažem, kao što si sam rekao, imati priliku njega da pitaš, ali ja ti mogu reći iz neke moje perspektive, nekog mog viđenja, da mnogo je više on bio testiran na trenizima i mnogo, daleko su mnogo teži trenizi nego mečevi, što se opet može videti. Ali recimo opet i kad bi došao neko tu sa strane, recimo kao ti ili posmatrač u neko treće lice u klub, dešava se da na treningu bude situacija da on bude nokautiran i to nekoliko puta. Tako da ima prave testove trenutno u sali, to što ljudi kažu da za taj kratak vremenski period nema s kim da trenira, verujem i on ima s kim da trenira i mnogo veći izazov ima i gde ga dominiraju i gde se nalazi u podređenim pozicijama i gde može da nauči i da napreduje. Tako da ima još prostora, ima još rupa sa njim koje treba raditi i koje će, opet da kažem, dobro što se te rupe trenutno na mečevima ne vide. U tome je cijela poenta toga. Mislim, opet je bilo prošlih, da kažem, 4 meča, Nemanja parter i dođe 5. meč i nokaut. Tako da, sad, kad se priča o tome, onda se povlači ručno. Sad je pokazao i neku drugu svoju stranu. Tako da, a opet ja pokušavam da objasnim ljudima koliko je ta njegova fizička predispozicija dominantna u odnosu na ostali, na okolinu, ali to će vreme da pokaže. Tako da, a što se tiče Save, pa Savo i ja smo trenirali jako dugo, to jest dugo vremenski period su provodili na Strunjači. Jednostavno, ne mogu da kažem ništa jer sam ja takav, znaš, tako da, a što se može vidjeti i po njegovim, po mojim večerom, ja ne mogu da, ne volim da kažem, da komentarišem način borbe. Ja bi radi neku komentarisao kao osobu, a ne kao način borbe. Način borbe je nešto što, eto, ja opet, koliko imam 15-16 mečeva i svi su mi isti, njegovi su svi mečevi isti, tako da, i to je jednostavno taj put i način koji se, da kažem, otkriva vremenom. Nikad on neće biti na kuter, nikad ja neću biti na kuter i nikad nećemo do nas vidjeti neka leteća kolena, Superman punchove kombinacije od 6-7 udaraca, to je jednostavno tako, jednostavno samo treba naći način da iz takvog vida borbe da se nađe završnica, da li sa mišljom prekid ili, ali u stilu borbe, verujte mi da će uvek njegov, moj ili takav tip borca jednostavno uvek biti isti. To su stvari na kojima se ne rade. Jednostavno čovjek se rodi sa tom crtom u sebi. Finese, na finesa može se radi, ali na tome baš i ne. Eto, kad si pomenuo atraktivnost, videli smo neverovatnu završnicu Aleksandra Džokera Ilića pre 10 dana u KSV-u. Kako si, jesi ispratio meč? Jesam, naravno, jesam ispratio i tako da... Drago mi je što se njemu baš to desilo, što se nije desilo nekom drugom, jer hoću da kažem da na neki način, ako si gledao Balkan Info šta sam pričao, kad sam poredio GSP, hoću da kažem da on pravi neki predstavnik sporta u regiji, a možda i malo šire, koji treba da prezentuje sport takav kakav jeste. Znači čovjek koji nema mrlje, koji nema ekcesa, nema incidenata, gde ovaj sport, opet da kažemo, u ovoj području i u ovom regiji, gde je dosta sirovi, gde još ljudi i šira populacija još nisu upoznati kakav je ovo zaista sport i kakvi ljudi ga predstavlja. A mislim da se to desilo osobi, to je s njemu u ovom slučaju, da kažem, koji će ga, da kažem, predstaviti u centru pažnje baš kako treba. I da se to desilo njemu, jedno je tako osobi koji je momak normalan na mestu, zna da se ponaša, ima manire, vaspitan i kulturan i treba da predstavlja i da se sport, da kažem, da on bude reper tog sporta, da ne budu neki drugi ljudi, nego da bude baš on. Tako da kad se kaže MMA, da to bude on, opet zbog svih osobina koje sam nabrojao malo pre. Kada pominješ ekscese, imao si ih i ti. Tako je. Da. I to sa mnom. A da. Da.
U poslije vreme nisam video, ne znam da li imaš Facebook ili jednostavno nisi aktivan? Pa nisam aktivan. Nisi aktivan. Nisam, jesi odlučio malo da spustiš loptu, došao ti je period ili si se promenio? Pa znaš kako, sad zavisi o čemu pričam, ako misliš na moju ličnost, daleko od toga da sam se promenio, nego jednostavno imam neke stavove koji mi ne dozvoljavaju, da kažem, vređanje moje inteligencije. Razumeš, da mi neko vređa inteligenciju, jer smatram za sebe da nisam osoba koju ne možeš da praviš ludim ili glupim, jer sam dosta vremena uložio u trud i obrazovanje, kako i akademsko, tako i sportsko. I onda jednostavno ne mogu da dozvolim da neko u mom prisustvu kaže ili da neku izjavu koja se, neću da kažem, kosi sa mojim nekim shvatanjima, nego sa zdravim razumom. Mislim, upoznosti šta je bilo ranije, da ne spominjem kakve situacije desile i da jednostavno ne mogu da prećutim neke stvari. Tako da onda jednostavno moram čoveku da odgovorim i ne mogu da prećutim zarad nekih stvari da bi ja ćutao i sad da bi ja ispao, da kažem, kulturan ili normalan ili, a opet, da kažem, branim stvar zdravog razuma ili normalnog razmišljanja u ovom slučaju. Tako da, toliko godina sam se trudio da se borim protiv tog šunda i kiča u sportu, kao što opet upoznam se sa terminima, šund i kič u umetnosti, u politici, u društvu, a ja sam se opet bazirao na sport i toliko godina sam se trudio da sklonim to, ali jednostavno u manjini sam što se tiče tih nekih shvatanja u sportu, tako da, ali me i dalje neće sprečiti da opet kažem šta mislim i neće sprečiti moju reakciju, da li bila fizička ili verbalna. Ali to znači da je klinč doživljavaš kao šundikić ili sam tu negde? Ne, nije to šundikić. Šundikić je, na primjer, kada dvostruki aršini i dvostruki standardi, da kažem, evo sad ti imaš mene gde, opet kažem, imaš jednu situaciju, imaš dve stvari gde možda dozvoliš da kaže jedna strana i druga strana. A na primjer kada ono, sad recimo da si neki novinar i da daješ intervju i onda kažeš, dozvoliš jednoj strani da kaže, a drugoj strani ne dozvoliš i onda imaš neke izgovore i onda se pravdaš zašto nisi dozvolio ovo, a njemu si dozvolio ovo i nisi dozvolio do kraja druga strana, da se čuje zbog nekih interesa drugih, da kažemo, e, tu nastaje problem. A ovo kada zoveš mene, imam ja priliku da kažem, druga strana ima priliku da kaže, to je već, da kažem, demokratski. Dobro, imamo konkretan slučaj između Nemanje i Đakića. Dobro. Đakić je rekao da bilo nešto, da neće da komentariše i on je tu završio. Da li je sa vaše strane ta priča završila? Pa, znaš kako, Đakić je čovjek upitnog integriteta, razumeš. On sad nama da kaže ovde da se mi nalazimo u kazino Fairplay, ja bih morao tebe da pitam gde se nalazimo, morao bi njega da se mi zaista ovde nalazimo, jer to je čovjek koji ono, znaš, on stane u gledalo i vežba šta će da kaže, razumeš. Ono malo gleda Miroljuba Petrovića i, znaš, mislim, čovjek koji ima ono 5 gram mozga može da uvidi neke stvari, znaš, pljuje prostitutke starlete, pojavlja se u spotovima, onda priča protiv droge, priča u intervju kako će da zapali travu posle meča, onda, pa je malo ateista, pa je malo pravoslavac, pa to kontradiktornosti mnogo. Ako imaš neki put, drži se toga, ne znamo, ćeš da reći meč s Paul Dalyjem. Dobro, može da želi. Pa može da želi, ali, znaš, mislim, treba imati, hoću da kažem, smelosti reći tako neke stvari, razumeš, mislim, smelosti, tako da, najlakše je danas privući pažnju, biti u centru pažnje. Danas, nekad je bilo to barem teže raditi, jer nekad, opet da kažem, da bi ušao u centar pažnje, bilo koje, da li sportske i političke, opet mora da kažem nekim putem da se ide, da li je bio to ispravan ili ne, ali mora da se poštuje neki put. Danas, opet, kao što sam isto spominjao u prošloj emisiji, mislim, kod Teše, najlakše je postati poznat. Znaš, dođe mi sad, prevrnem sto, uzmem pljunem, udarim konobaricu i sutra šokantno, ovo tamo foto plus video, uradio to i onda svi će o tome da priču, ali nije poenta u tome, poenta je kada imaš, da kažem, neki put ili patiš i poštuješ se toga, držiš se toga i kažeš, čovjek je poštoje, drži se toga, integritet mu nije povređen. Oni su jednostavno dogovorili da se nađu, da reše to privatno, Nemanja je došao, Đakić nije došao i onda kad smo videli kako se to osobi radi. Dobro, treba i završiti tu priču, mislim, u svakom smislu. Na njemu je. Zašto, da. Vidi, ako ćeš to da uradiš s konobaricom, samo na reci da snimamo, pošto nam treba još jedno milijonče. Ne, nećeš.
A da, znaš i ranije da sam imao toga tako da i sa Konovalovim i tako to i onda... Da, znam, znam. Da, da. Ali evo, zanimljivo, Konovalovi ti ste se sreli pred Magnum 2, da. Bili ste na konferenciji za novinari, razgovarali ste normalno. Da. Nismo razgovarali, ne, ne, ne. No, pozdravili ste se? Nismo se ni pozdravili, ne. Ne? Ne, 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 nismo se pozdravili. Što ja mislim da jeste? Ne, ne, nismo. Pozdravio sam se s tobom, s njim nisam. Da. Ili dalje imaš isti odnos prema pa, njima? Pa imam isti odnos, nego jednostavno ono, ja, znači, opet, ja se vodim po tim stvarima, na, moram i da razmišljam o čoveku koji za mene kameni u ovom slučaju, ili ono, da kažem opet trener, ako je tvoj trener, daš ona izgomila, kao, baš pa ono, kjaj, kjaj, znaš, kao, znaš, izdeo si ono, pa se ova izuva, pa karate tamo, pa. Svadbom i onda ti predstavljaš se za nešto što nisi i onda i opet ono što je dao, znaš, kao ja sam prebio MMA borac. I onda bi se ja javio, duže, ja sam MMA borac, prosječan, možeš sa mnom da se biješ ako hoćeš, na što sam ja hteo da dođem da mi to rešimo, a pa ha ha ha, ja sam malo šalio i onda sam objasnio da ne treba na taj način da se šali, da skuplja, da kažem, da skuplja poene, da političke ili sportske u ovom smislu, da to ne treba da radi, razumeš, onda jer je na taj način prozvao, da kažem, indirektno mene. Ako si izjavio da si prebio dva MMA borca, evo ja se javljam, bez ikakve naknade noćne, da dođem i da pokušaš da prebiješ mene. Ali znaš kako ti radiš ova pravila, ova pravila. Jer svi hoće da reše probleme, svi hoće da stuku pod nekim, da kažem, setom pravila, da razumeš. Ti bi mene srušio, ti bi meni slomio ruku. Pa da, srušio bi te i slomio tu ruku i onda bi mogao da se pozdriš svojom karijerom, razumeš. Tako da, ovo nije ring, to su neke druge stvari, ali jednostavno, ja iskreno, ja kad zaista pričam, ja se trudim da vodim računa šta pričam. Ovaj, ali kad ne bi vodio, znam da bi opet skupljio neke poene koje sam ranije govorio, opet političke ili sportske, da bi možda privukao veću populaciju ljudi, ali ja to ne želim da radim. Da se nekom dodvoravam, da se uvlačim u guzicu, da skupljam poene, da bi mene više ljudi pratilo, da ovo, da ono, jednostavno, to je ljigavština najvećeg nivoa. Ima jedna stvar, evo sad, snimamo se, ali nema veze. Evo, veruj meni na reč, Aleksandar Konovalov je izuzetan dečko. Dobro. I ja mislim da biste se vi, vas dvojica, lepo ispričali najnormalnije i da bi ti shvatio da to, kako si ga doživeo, nije zapravo kako jeste. Da li je on napisao to što se mene... Nije, jeste. Zašto ja to nikad nisam napisao? Pa ne znam, niste isti. Evo ih pet vidi, na istoj ruci nisu isti, nijedan. Tako je. Da, ali hoću da kažem, ja to nikad ne bih napisao, iako bi možda to uradio. Sad zamisli se kad bi ja tako opet kažem, ja neću da govorim stvari i da iznosim stvari kako bi se dodvoravao ljudima. Znači, to je danas, imaš jednu stvar, javno mnjenje. Ja sad gledam i čitam novine, sad recimo kad bi radio to, a inače ne radim. Aha, danas je popularno recimo da se pljuje reality. I sad ja dođem i sad u toj emisiji pljujem, joj, reality je sranje, joj, ljudi koji to gledaju su ovo i ljudi koji... I onda dođu ljudi i kažu, ja vidi kako je Nemanja pametan, kako on ono pljuje reality. Onda dođem, aha, šta još, aha, treba pljuvati starete, pa pljujemo. I onda gledam, i gledam koje su teme aktualne u društvu i narodu i onda idem protiv toga i bukvalno idem uz vetar, kako je to. I onda ljudi steknu neko mišljenje od meni da sam ja normalan. Mislim, zato što pljujem teme koje su trenutno normalne. Ja kad bih rekao da je reality, hoću da kažem da ljudi koji pljuju reality i koji misle da je to srž i najveći problem našeg društva, to su idioti, imbecili. Znači, koji misle da je reality najveći problem našeg društva. Da dođe na tu temu. To je isto kao kad bi recimo u fudbalu za svaki gol krivio golmana, jer tako? Mm-hmm. Ali mogla greška da se spreči 10 koraka ranije, jer tako? Dobro. Tako i ovde. Slažem se da je reality samo posljedica, da svakako nije problem. Tako je. A šta je najveći problem? Pa opet kultura, obrazovanje, školstvo, zdravstvo, pravosuđe i neki koraci koji su mogu ranije, pre toga, hoću da kažem da je reality posljedica. Koji su mogli da se spreče jednostavno ovim koracima koji se nabroje ranije. Tako da, jednostavno, reality, to smo mi. To je trenutno dešavanje, to smo mi. Da smo mi nešto drugo, posljedica samo toga što sam nama malo prebila nešto desilo, neka edukativna emisija ili program, ali mi smo trenutno Srbija, to je sad tako. A evo vidiš, imali smo mi pre par godina i MMA reality, nikom nije smetalo. Tako je, a gde si ti vidio tu prozivke, tuče, vređanja, prostituciju i ostale gluposti, tako? Dobro, to je sport. O tome govorim. Tako, to je bila jedna normalna zdrava priča, koja opet da kažem izrasla u nešto što treba i koju treba podržavati, ali jednostavno nas to ne zanima. Nas zanima krv, nasilje, vređanje, pljuvanje, ogovaranje, tuča, to nas zanima. Nas zdrav sport kao sport ne zanima, što se može vidjeti po nekim drugim parametrima.
tako da opet, ja sad opet da hoću da podignem gledanost tvoje emisije, ja mogu da uradim nešto ekstravagantno ili nešto da uradim. Ali hoćeš da podigneš? Ne, ali ja to da želim da uradim, rekao sam da želim, ali ne želim. Da, ne želiš da mi podigneš gledanost? Ne, nego ne želim da zarad nekih stvari dižem tebi gledanost. A viš kako ja sve izločim s džubre novinarsku. Da. Da. Ne, šalim se. Neka. Pa dobro, u redu je. Misle to ljudi. Misle to ljudi dok me ne upoznaju. Pa, znaš kako, čovjek kada radi svoj posao objektivno i neutralno, nemaju prava. Mislim da si ti donekle za neku stvar opet okej. Ali kada neko, na primjer, imali smo opet taj slučaj sa ovom dvojicom, gde su, brate, pa da kažem, Nemanja dao intervju, zamisli ti sad i sečaš nešto da sam ja rekao, što krajnje nije, da kažem, po nekim novinarskim standardima, korektno. Razumeš, tako da... Znaš kako, isekao bih da su pretnje, da. Isekao bih da su psovke, da ih nije to bilo, sigurno, to bi isekao. Da. Iz prostog razloga što ti ako javno pretiš, onda ti kao podležeš zakonu. Tako je. Tu bih tebe zaštitio, kao što je u jednom intervjuu Vaso se sprdao i izrekao neke stvari koje bi neko mogao da doživi kao fizičku pretnju. Da. I ja sam to stavio pip. Onda su mi ljudi rekli što to stavljaš da zaštitim njega. Da. Ne. Znači, u tom slučaju bi isekao, pošto nisi ništa rekao... Ništa. Što izlazi iz tako okvira normalne komunikacije, ja neću isjeći. Da, što ne podleže krivičnom zakonu ili prekršajnom, tako da. Može se slobodno reći da, mislim, bar ono što ja znam o tebi, da si imao problem sa kontrolom temperamenta. I jednom sam te pitao, zar nije tako? Da bi jeste. Jednom sam te pitao na toj konferenciji za novinare, tad si dobio dete. Dobro. Da li ćeš se smiriti, da li ćeš u tom smislu malo popustiti, da kažem, i ti si rekao ne. Pa, istina, ne, tako sam rekao, to mene definiše onim što sam ja. Ako bi ja, opet zbog nekih stvari, ja ne želim da menjam svoje stavove, svoja mišljenja, ne želim da budem medijska kurva, znači medijska kurva da se ja podlačim nekome, da ja govorim šta ti hoćeš da čuješ ili šta većina ljudi hoće da čuju, ja to ne želim da radim, ne želim da se ponašam i da se povlačim u tim situacijama. Iako imam jedan stav, iako imam neko uverenje, ja ću to da branim i da se držim toga do kraja života. A jednostavno ne želim da... Najgore je po meni, bar ono najgora stvar kad te ukarakterišu kao lažova, prevaranta ili ono, preletača ili ne znam da kažem, ono... To je za mene ono katastrofa, a ja se jednostavno držim jednog puta, jednog pravca što tiče nekog mog vida i načina razmišljanja, što ne želim to da radim. Dobro, tebe svakako ne mogu nazvati tim što si malo pre rekao. Ko je? Pa to, preletač, kurva, šta god, da. U tom smislu nisi. Moje konkretno pitanje je bilo, na primjer, ja sam imam skoro 50 godina, verovao ili ne, da. I takođe imam problem sa temperamentom. Tako je. I onda sam u par situacija sebe doveo dotle da malte ne budem pred moždanim ili srčanim udarom. A imam dete, kao što imaš ti, samo moja dosta starija, i onda razmišljam da li ću ja ovim svojim ponašanjem, a i što ću ja da umrem, manje važno, nego ugroziti svoju porodicu. U tom smislu te pitam da li si malo razmišljao da... Ja sve što radim, čime se bavim, bilo koja stvar koju sam radio u životu, privatna, službena ili sportska, imao sam podršku porodice moje žene, mog oca i moje majke. I ako treba da poginem za neko uverenje, da napravim problem sebi, mislim, da napravim, opet uvek gledam problem, pravim sebi direktno, ja ću to da uradim. Tako da, jednostavno, odstupanja, ja ekstrem sam po tom pitanju, tako da, fizički kontakt i sve ostalo, nije problem. Dobro. Možda s godinama se malo teško, to teško, ulaži. Otac mi je takav, deda mi je takav, baba mi je takva i onda to je malo genetski nešto što ide. Dobro, ajde da se malo vratimo u salu. Dobro. Kaži mi, od momenta kada ste počeli da radite, ti i Nemanja ste, Stefan Nemanja Milošević, Manojlović, da. Ste počeli da radite zajedno. Od tog momenta pa do danas, da. Kako bi ocenio rad svog kluba, imali ljudi, dolaze, odlaze? Pa ima dosta ljudi, Nemanja bio tu jedan period, posle se vratio za Beograd kod Kamilog, bio tu da meni pomogne, posle se vratio.
Pa ima, ima dosta ljudi i hoću da kažem, držimo se naše priče, jer ja sad kad bi uveo, držimo se onoga što najbolje znamo i radimo, a to je MMA. A sad ja tu opet, opet ne gledam neku finansijsku korist, jer sam kod nas se trenira 6 puta nedeljno, 2 puta dnevno. I opet, da kažem, po nekim standardima i po nekom programu i šablonu gde smo opet pokupili preko putujući skupljenjem znanja i gde nam je opet neko nešto rekao. Ja sve što kažem i sve što uradim imam argument i nisam negde ja to negde izmislio, nego sam pročitao, imam izjavu nečiju ili opet kažem zašto se to nešto radi. Ja ne mogu sad tebi da kažem ili ne bi na tebi bilo kome drugom da pokažem, a da nemam objašnjenje za to. Mogu da kažem da u klubu dosta ljudi ima, od profesionalnih boraca tu je Nemanja, ja, Nenad sad treba da radi prvi profi meč u Slovačkoj, Žarko isto, ima 10 amaterskih boraca, opet ću da kažem da je za godinu dana, da kažem, takmičarskog rada, opet da se ogradim, jedan, da kažem, kratak i dobar period, tako da ima tu još prostora za napredak i za rad. Ja sam još mlad, još sam zelen, još treba da učim, imam želju da učim, želju da se napredujem, želju da putujem i da se edukujem, tako da mislim da sve to i opet dosta ljudi ima iza mene koji me podržavaju i guraju u tom nekom smislu, tako da koji su prepoznali, pa da kažem, ne kvalitet, ajde da kažem, koji će se opet vremenom pokazati, nego trud da vide ljudi da se trudim i onda biće sve to u dobrom pravcu i putu. Kako si ti lično doživeo odlazak ljudi iz CDS-a u Ahilej, to jest osnivanje Ahileja? I da li si to lično doživio ili si profesionalno doživio? Pa znaš kako, opet sam naveo sam malo prije izraz preletanje. Mislim da ne može se to reći, ajde preletanjem, jer recimo sad, ako imaš, ovo je sport i sport se vrti oko jedne stvari, oko samog sporta. A kada je stranka u pitanju, opet stranka treba da ima svoju ideologiju, jer tako? I ti sad ako si ekstrem ili levičar ili desničar, mislim, retardirano i glupo da ti menjaš mišljenje, jer tako? Znači, opet ako imaš neku priču, držiš se toga, a opet sport, da kažem, prelazak iz kluba u klub, neću da kažem da je donekle, ali je normalna stvar, pogotovo da kažem u profesionalnom sportu, oni su i profesionalni borci. I ne mogu da kažem da sam lično shvatio, opet sa svim tim ljudima sam i dalje u kontaktu, bukvalno sa svim. Ali opet kažem, ja lično ne bi nikad otišao, tako da taj Jovan mi je dao, da kažem, oruđe za rad i nekad, opet pisao sam negde, nekad on jako, jako je težak čovek, jako težak čovek, teško se stupa u kontakt s njim, jako je težak, ima socijalni aspekt, jako težak, teško priča, teško govori, teško stupa u kontakt s ljudima, ali to malo što on da i to malo na kašičicu znanja što da i što prenese, nekad je, da kažem, mnogo više nego neko da prosipa i da drvi do prekosutra. A opet i tu je bilo ono, da kažem, pitanje da li ja njega više volim kao trenera ili kao osobu. Pored toga što on fantastičan trener, ja njega kao osobu ne bih mogao nikada napustiti. Znači, to je, ja gledam kao tatu i ja opet kažem, ne bih to mogao nikada napustiti. Lično, ja nemam ništa protiv, svako ima svoj put, svako ima svoje neko, da kažem, svako ima neke svoje pravce, to opet kažem, neku ruku je normalno, ali moje neko šta bi ja uradio, ja to ne bih radio nikada, mislim, ja lično. Ti si jedan od retkih boraca koji ima malo drugačiji put kada je skor u pitanju. Da. I video sam, malo sam prelistao i to su maltene sve strani borci. U jednom razgovoru sa mnom si rekao neću da pravim skor ovde tu kući kante domaće. Onda je usledio meč sa Ivicom Jakupicem, kog nećemo nazvati kantom, ali čovek je u zalasku karijere i nije, ne može tebi da pari. Prošla tri meča, pre njega, treba si. Ne, moje pitanje je konkretno. I onda su ljudi, naravno, krenuli da komentarišu. Eto, rekao si da nećeš s kantama, a onda se biješ sa Jakupicom. Jesi ti to video, te komentare, pa, znaš kako ti to komentariš? Meni je, danas je najlakše otići, mislim, uzeti računar, napraviti nalog na YouTube i komentarisati. Opet kažem, kada ti imate određenu vrstu komentara, opet vraćamo se na početak razgovora. Ja sad treba opet da radim neke stvari i da govorim da bih skupio mišljenje većine. A meni stvarno mišljenje nekog čoveka koji otvori nalog na YouTube i koji da neki svoj komentar, meni to ništa ne znači.
razumeš, sad ja da se spuštam na nivo, da se komentarišem ko šta kako, ja sam pre njega vezao tri poraza sa tri strana borca na tri njihova terena gde sam išao šta, mečki na rupu, jer tako, da dođem, vratim se, treba da popravim, napravim arsenal da vidim šta treba da radim i pomoću toga pravim analizu. Ja ne mogu da pravim analizu ako izgubim šest puta za redom, jer tako, radiš, treniraš, radiš, treniraš, radiš, treniraš. Opet kažeš, sam si rekao da sam išao dosta preko i radio, ali u većini slučajeva sam ja išao mečki na rupu. Jel tako? Nisam ovde došao, dovodili mi upitne protivnike, opet ja sam prošli meč isto tako i radio. Mene su zvali, dođi i radi. Jel tako bilo? Nisam ja, hoću ja da radim u Sloveniji protiv njega, da ja se borim protiv njega. Ne, nego su mene zvali, će da radiš protiv našeg borca, vamo tu ja sam isto hoću, uvedio sam na poene, i to je to. Tako da, a opet ta mišljenja, ko šta kaže, kako, mislim, tome možemo da prekosovati, ali zaista mišljenja tako nekih ljudi koji, ono, opet kažem, integritet je upitan. Zanimljivo, taj VFC je bio zanimljiv za naše borce, trojca su otišle i sve tri pobjede srpskih boraca. Da. Uglavnom, kada se, što ti kažeš, ide na stranu, ne računa se da će gostujući borac da pobedi. Tako je, tako je. Pa bilo je dosta, opet kažem, meni je lično bilo dosta teško, zato što opet zbog provedenog vremena sa Nemanjom u sali. I onda jednostavno čovjek, kao, bukvalno kao u igrici, ima ono energy 100 i sad, jako je dobro i jako je korisno kada ti tu energiju 100 preusmeriš na sebe. A ja nisam mogao to da uradim, nisam imao luksus da uradim tako, nego sam morao jednostavno energiju da podelim na mene i na njega. U ovom slučaju više sam energije i koncentracije preusmerio ka njemu, nego ka sebi, što si videlo. Tako da, tako se ima čovjek dao. Moj i njegov. Da. Ima još jedna zanimljiva situacija, ja nisam prisustvovao o tome, ali ti si mi ispričao kad smo bili u Pančevu, kada je bilo ono takmičenje gore na Zlatiboru. Dobro. Stefan Zvijer je radio meč i onda se desilo nešto što ne znam da li javno zna, verovatno znaju, ali ja bih volao da ti to ispričaš kako si ti to meni ispričao, ja sam bio To dosta ljudi zanima. Opet ja kad kažem, vraćamo se na početak teme, ono kad sam je pitao za moje stavove i moje razmišljanja i njemu sam opet završio taj meč kako se završio, moje neko shvatanje po tome, opet pitao sam i mora da se vrati. Mislim, malo je jadno gde u sportu, gde se dva čoveka tuku u kavezu, da kažem, da neko slavi pobedu diskvalifikacijom. Razumeš, sad ja sam pobedio diskvalifikacijom, usled nekih okolnosti koje su se desile, ali se u ovom slučaju nisu desile. Da se on pravio da su se desile, podigao ruku, ja sam pobedio, išao iz ruku, gde ono, to je ono poražavajuće za sam sport i onda se žališ, kukaš, opet kažem, ja sam vezao tri poraza na odluku sudija preko, gde opet sam mogao isto tako da ustavim da kačem, pokrali su me, i to tri puta za redom, u Ukrajini, onda sam izgubio u Češkoj i onda u Slovačkoj. Tri puta za redom, posle 15 minuta ono makljanja, dođem, izgubim i ja sad pokrali su. Mislim, da se ne lažemo, zna se kako treba da se ponaša kad ideš u goste. Ja tako? Da. I opet ponašao se tu kao neka, opet da kažemo, žena, razumeš, sediš, ono, upropastili su mi karijeru, znaš, ono, jako jadno, ono, i opet govori stvari, opet se vraćamo na početak, govori stvari, izgovara stvari, da bi se svidio ljudima, znaš, ono, igra na patetiku, jo, ljudi da se sažale, jao, jadan on, pokrili, uništili su mu karijeru, jao, čovječ, imaš 7 večera, kakva karijera, mislim, ono je glupo, ono, i mladci, trebaš još da se boriš, gubit ćeš, pobeđivat ćeš, to je sve normalno, da razumeš, znači, i poraz, i pobeđivanje, i krađa, i, ne znam, ono, mi smo imali isto neprijatnu situaciju u Nemačkoj, šta se nama desilo, šta se Rakasu skoro desilo, opet tom GMC-u gde smo i mi išli, znači, nepravda je svuda, u suštini, po meni, to jest pravda, kao pravda je izmišljen pojam, pravda generalno kroz istoriju nikad nije ni postojala, ne postoji pravda sad kao pojam, jer pravda da postoji ništa od toga se ne bi dešavalo ni sportu, ni politici, ni društvu. I onda on tu krenuo da kuka, da vamo, da tamo, da proziva mene, da proziva neke ljude, opet, da jednostavno nisam htio da se upuštamo priču s njim i jednostavno sam rekao, objasnit ću ti sve kad se budemo videli. I onda smo trebali da, išli smo na Janković se borio i onda zvao sam babu, halo Nevenka, sina šta radiš, kog ništa, to je neki put, treba mi 30 carve mi treba. I moja baba je spremila 30 carve, misleći žena da ćemo mi to da pojedemo. I ništa, ja sam stavio tu
lonac, pošto on spominju sad toliko ta patetika i to kukanje išlo toliko nedovoljno, da on spominjao neke kule, neke sarme, spominjao kako Janković jeo neke sarme, mislim. Kod njega kući. Da, jeli smo kući, ti si popio jednu kafu kod mene, ti si dve, sram te bilo, kafa je 120 dinara i tako. I onda ovaj, smo onda jednostavno prenosim pozdrav kod Jankovića mame, uslužio sam ga sarmama, ima tu da jede, da vrati kilo kako treba i to je to. Mislim, nema tu šta, ja sam samo hteo da mu vratim to što Janković uzeo od njega. Pošto Janković smatra za prijatelj, ono sam u sarme, evo skuvala moja baba sarme, nije Jankovićeva mama, izvinjam se na tome, izvoli i to je to. A šta se desilo sa sarmom? Pa pojao ih je. Da, ali ja sam mu rekao, opet kaže, zato ja nikog prvo za svojih 15-16 mečara koliko imam ili koliko godina, zato ja Željko nikad nikog ne uzimam prvi usta. Baš zbog toga što ja ne znam kako će taj neko drugi da reaguje, jednostavno nisam takav. Znači ti ako, u ovom slučaju govorimo o meni, ako kažeš o meni neke stvari, javno, kao žena, kukaš. Ja sam samo rekao, neću ti ništa reći, jasniću ti kad se budemo videli. Tako isto, zato što, ljudi, opet kažem, ljudi misle da ovo igra, ja te stvari shvatam lično, bukvalno te stvari, jer vidio si situacija Conor, Habib, kako to shvatim, za mene to nije posao, za mene to nije za jebancija, opet imaš nečije ime i reputaciju, ja da dozvoljam da se neki balavac poigrava sa mnom, neću, on je uradio to što je uradio, ja sam uradio to što sam uradio i to je to, prosto sam mu sarma na glavu. Mislim, da se... Taj deo čekam. E, pa da, evo ti jedi. Posle došao u Sloveniju, ja sam radio meč, stoje tu kao pička. Razumeš, ja sam došao opet kod njega, došao je tu, šta ćeš, nećeš ništa. Zato što se boji. Znate, onda nemoj da govoriš ti, nemoj sebe da predstavljaš lažno kakav jesi. Opet kažem, za ovih 16 mečeva ja za sebe nikad nisam rekao, to možeš i da proveriš. I da sam zvezda, i da sam nazivao sebe nekim budućim šampionom. Jednostavno, ja ovo ćutim, treniram, radim i volim, nisam ni da ću da radim meč sa ovim, nisam prozivao ni neke snove, ćutim, radim, nastavljam i borim se. Nikad nisam komentarisao ni ko s kim radi, ni ko kako radi, ni jednostavno nisam oko sebe pravio pompu i ime. Da ja sad sebe predstavim. Opet kažem, zašto mene dosta ljudi ovde poštuje? Zato što svi ti isti ljudi su nekad dugi vremenski period trenirali sa mnom i oni znaju kakva se jednostavno reči. Jednostavno imaš kvalitet boraca, kakvi su sali, I kako to prezentuju na ring. Moje neke sportske performanse su uvek bile bolje u sali nego u ringu. Ja jednostavno nisam imao to u sebi da prenesem 100% svog znanja i svojih borbenih kapaciteta u ring. Ima ljudi koji su obrnuto, koji su katastrofa na treningu, bolje u ringu, ali to je opet poenta svega. Jednostavno, ja sam takav tip. Jednostavno, zato sam da ćutim, ne pričam, ne hvalim se i gledam svoje posla. Ne uzimam druge ljude usta, ne prozivam, ne kukam. Gledam svoje posla. Jednostavno imam neki svoj put koji pratim i to je to. Mislim, opet sad kad kažemo, zamisli, da mi sad kopamo po drugima ko je s kim radio, kako šta, mogli bi tako u nedogled. Ali ja jednostavno ne gledam svoje posla i tako i buduće, kažem, ko ako neko nešto kaže, ja se neću propucavati s njim, nego ću mu reći u lice kad ga vidim, jer je jednostavno nekako normalnije. Ima jedna stvar koju sigurno gledalci ove emisije ne znaju, to znamo ti i ja, možda još neki ljudi. Ja sam nedelju dana posle onog incidenta koji si malo prepomenuo na Megdanu, radio intervju sa Stefanom Zvjerom u Novom Sadu. Dobro. I mi smo objavili sliku. Dobro. Da radimo. I ništa, mi smo odradili intervju i otišli kući. Dobro. Međutim, ti si meni rekao posle toga, ti znaš da sam ja razmišljao da dođem da vam prekinem intervju. Ne, došao sam za kasnije. Ja sam došao sa treninga. Eto. Tako da, znaš, ja ne znam. Ko bi tu stradao, on ili ja? Pa, on bi stradao. Mislim, opet pričam ti objektivno, razumijem, jer jednostavno, takvi ljudi mi nisu jasni, razumijem. Znači, gledaš svoje posla, kukaš, ponašaš se tako, druže. Zamisli sad kad bi, ono, koliko vas ima poraza, 16, 18, 17, nije ni bitno. Zamisli kad bi kukao za svaki poraz. Pa imam posebno, ono, mesec dana intervjua samo o kukanju. Tako, o tome ti govorim. Ima 18 poraza, pa, da. 36 pobjeda, 18 poraza. O tome ti govore. Sad zamisli kad bi kuko za svaki. Kakvi bi ljudi stekli čuti, dalje radi, nastoji da je izgubi u subotu, u ponedeljak, ujutro trening, ideš dalje, gurak, boriš se i to je to, tako da... Što ovaj detalj o tebi ne znam, to je zanimljivo. Da li si se pre MMA bavio nekim sportom? Pa trenirao sam brazilsku džiu-džitsu kod Dejana Tešića u Kolju, da, to je ovaj bio jedan lep period mog života kad sam ovaj upoznao džiu-džitsu u srednjoj školi. I onda sam putovao svaki dan za Kulu i tako sam počeo, gde opet da kažem neki period on tok bio
ajde kao malo meč, ovo ono, da sam prvi put susreo se sa tim, da mi je bilo totalno novo i nepoznato i vidio da to baš nije to. Jer opet znaš kako je krenulo, da je, ljudi su mislili da je većinom jiu-jitsu MMA, opet pokazao se kao neki, da kažem, sport koji najviše može da se primeni u MMA-u i onda, eto, i onda sam vidio koliko rupa u stvari imam i koliko tek treba da se radi, da se uči i tako je sve to počelo. Dobro, znam da si izlazio, a da li nameravaš i dalje da izlaziš na jiu-jitsu, na grappling ili si... Pa izlazio sam jedno vreme, jako dugo bio tu neka grappling liga, takmičenja, bilo je tu svega i ovaj, jednostavno kad imam vremena, spremim se, kada ne, jednostavno moraju ljudi da shvate da ja ovo ne shvatam opet kao, opet da kažem, ima ljudi koji, ono, ja nisam karijerista. Razumeš, ja opet da sam karijerista u nekom pogledu, onda bih gledao što više imam takmičenja, da skupim iskustva. Nisam karijerista u takmičarskom pogledu, možda u trenerskom jesam, ali u nekom takmičarskom pogledu nisam. Jer jednostavno onda bi radio sve u interesu, jer je drugačije totalno. Kad spremaš nekog za meč i kad se ti spreman za meč, ili kad radiš obe stvari odjednom. Tako da mora da se opet posveće pažnje nekim drugim stvarima, šta jedeš i kako spavaš, kako odmaraš, o periodizaciji treninga, o blokovima periodizacije, o mikrociklusima, o makrociklusima. A opet kad si trener, to gledaš sve to, ali iz tvojeg ugla i ne moraš lično da proživljavaš te stvari. Da li si danas radi ovakvu vrstu treninga, onakvu vrstu treninga, da li ti je, tražiš rupe u igri, da tražim svoje, ali sad mora da obraćam na pažnju i na veći broj ljudi u tome. Tako da, ono, kad mi, što se kaže, kad mi ćefne, izađem, kad mi se ne ćefne, ne izlazim i tako, tako da isto tako posmatram MMA. Ja ove godine mogu da radim 5 mečeva, a mogu da radim i jedan. Nemam jednostavno pritisak jer ne želim da pravim karijeru u tom pogledu. Ja ako treba penzionisati ću se 30 mečeva, sad 15, jednostavno, hoću da kažem, radim ovo jer volim. Zato i ne pravim tolike pompe oko tih mečeva, oko penzionisanja, oko nekih stvari, da se tu diže hajka, pompa, da se priča o tom. Jednostavno, radim to zbog sebe i zbog nekih svojih stavova, a ne zbog šire okoline i ljudi i tuđih mišljenja. Tako da... Da je danas 1. april, šta bi bio naslov za tebe? Nemanja se smirio. Da je 1. april? Da. Pa ne znam, nisam razmišljao o tome, da. Pa ne možeš da kažeš sad, jer viš ti kad bi napisao tu Nemanja se smirio, opet ti bi napravio jedan clickbait naslov, što bi te zamolio sad da ne uradiš. Da ne radiš, kad budeš pravi isječke one kao intro u intervju, da ne radiš clickbait, ja bih te zamolio sad ovom prilikom. Dobro. Da to ne radiš, jer opet kažem, taj clickbait uopšte mi se ono, ne sviđa taj način, jer ne želim opet da kažem da ispadne ili da se shvata nešto, da se izvlači iz konteksta, ja želim da se kaže i da se prenese onako kako sam zaista rekao. A što tiče za 1. april, ja ti kažem, nisam baš i razmišljao o tome. Pa videli smo da se Mirko vraća sa Hantom, da će Vasu i Đakić raditi meč. Da, ali opet kaže, ti na način kad kažeš Nemanja se smirio, a opet što to povlači neku drugu reakciju, to u suštini govori da ja nisam smiren, da sam agresivan, da nisam normalan, što u suštini... Ne. Nije istina. Ja jednostavno imam neke stavove koje zastupam i kojih se držim i ne želim da... Ajde ovako, Nemanja Milošević otišao na Hilandar. Mislim, zamonašio se. Nemanja Milošević rukovao se sa Irinejem, možda tako. Bravo. Vidiš, ne Hilandar, Hilandar je drugo nešto, Irinej nešto. Zamonašio se, u tom smislu. Pa da, eto, možda. Na taj način mislim smirio. To sviđa mi se. Pa vidiš, ipak će... Imamo clickbait. Clickbait, može. Čovjek protiv clickbaita, a da mi naslov. Može. Nemanja Milošević i Irinej na ručku. Viđenje. Foto plus video, skandal. A, to može. E, to nikad nisam radio. To foto video, plus video, skandal. Da. To. Stvarno nisam radio. Jesam dok sam radio u jednom odvratnom... A svi prođemo. Da. Jedno 6 mjeseci i jedva sam izdržao i otišao na ovome. Razumem. A još nije ni ovo, da ih ne reklamiram, ali nisu ovi najgori. Nego sportski neki. Sportski? Da. Ali koji zahteva to. Nije vest ako nije krv, nije vest... Da, pa to. Užas. E, vidiš, to je vrlo zanimljivo. MMA, ti kažeš, u stvari, ne ti kažeš, nego svi mi kažemo da je to sport koji ima svoje pravila, koji je takav kakav jeste, ovo ono, ali ga ljudi i dalje željavaju kao krvavi sport. Tako je. I recimo, moj jedan kolega, to stalno pričam, radili smo
njega su pozvali da radi prvi SBC. Da. I on kaže meni, Žeks, da, ovo MMA, je li to ono tvoje krovo? Da. A to je ono što se govori u početku. Zašto je dobro da se Ilke tu desilo to što se desilo? Zato što on pravi predstavnik toga i kad ga zoveš emisiju, čovjek zna da priča, zna da govori, govornik je i znaće to da predstavi. I onda, zašto je dobro to što se baš njemu desilo? Jer ljudi će vidjeti da je to nešto normalno, jer je normalna osoba. A zato ti to govori. Ali vidi ovako, nije samo Ilke elokventan. Većina vas, od 100% ljudi koje sam dovodio, ja mislim 90% ljudi znaju šta pričaju, normalno pričaju, elokventni, obrazovani. Menjate sliku sporta? Da. Samo da. Da. Dobro. Novi naslov. Nemanja se složio s Čačijom. Da, da. Neverovatno. Šokantno. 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 Kako ti se sviđa ovde kod mene u mom domu, kazino Fair Play? Pa super, lepo izgleda, interijer je baš dobro. Tako da ja nemam ništa po toga, ljudi su opet i kažem, mi smo sportski neobrazovana nacija dosta, znaš, i opet kažem, ti čitaš komentare, čitam ja, tako da što ljudi kažu, zašto se baš ovde vrši? Da, ovo, tako je. Posao, razumeš, tako da koga, opet, kocka je stvar koja niko te ne vuče za ruku, ja idem, znaš, uplati, kocka i se, i radite stvar, to je jednostavno stvar slobodnog izbora. Tako da ja protiv ovoga nemam ništa, iako se lično ne kockam, ja protiv cigara, protiv kocke, protiv alkohola i tih stvari, ja lično nemam ništa, zašto? Zato što me niko ne tera, niko ne propagira ovo, to je tako posao je. I to je to, tako da ljudi ne shvataju te stvari. Jedan mi je čak poželao da mi neko od najbliže familije izvrši samoubistvo zato što reklamiram kocku. Ne, to je brate, užas. Opet kažem, vraćamo se na ono, znaš, da otvorim sad YouTube, ima ljudi, ja mislim da ima ljudi koji ono po ceo dan sede tako u kući i samo komentarišu. Znaš, to im je zanimanje, ono, posao sati plaćeni i znaš, mislim, i sad zamisli da se ja spuštam na taj nivo da je meni mišljenje nekog imbecila bitno, šta neko kaže, neko pod nekim lažnim nalogom napiše, znači jednostavno, postoje ljudi u mom životu koji zaista, čije mišljenje cenim, neko mora da mi kaže, čije mišljenje ima težinu. A sad šta će neko da kaže, nisu to, ima dosta ljudi koji ne ceni mišljenje koji su ovako iz prostog života, ali sad ja spuštam taj nivo da ja gledam šta neko komentariše i ljudi, užas. Znaš kako, ja volim da pročitam komentare, jer neki put te i usmere na pravi put. Recimo, dok sam radio, mislim, radim i dalje, na Eurosportu, sad mi smo imali interakciju sa gledalcima. I ja dobijam mailove za vreme prenos. Dobro. I neki put mi čovek kaže, pogrešio si tu i tu ili nije ovo, mislim, da, prosto me upozore. Tako, to ću kažem, to je po meni neka retkost, jer ti na način na koji vidiš koji ti čovek sastavi rečenicu, da li je čovek elokventan, obrazovan, da li imaš ljudi koji to napišu ono samo da bi te uvredili, pljuvali, koji to više shvataju ličnost. Govorio sam o tome da MMA prati, ajde MMA, opet, zbog toga smo ovde, dve vrste ljudi. Ima ljudi koji prate MMA zbog sporta, MMA takav kakav je, ima ljudi koji su počeli da prate MMA zbog pojedinca, upoznali su pojedinca pre nego što su upoznali sport. I sad, neko je upoznao takvog borca i on mu se svidio čime se ti baviš MMA i on je najbolji, on je najlepši, on bi sve pobedio. Opet kažem, ta vrsta publike je malo subjektivnija. I ti vidiš način kako on sagledava situaciju, da su mu mišljenja dosta subjektivna. Čovjek kad ti lepo napiše na način koji si ti opisao, kad je sastavio objektivnu rečenicu, možda bi mogao da pogledaš ili da se usmoriš u tom i tom pravcu. Vidiš način na koji se čovjek obraća i sastavlja rečenicu da čovjek ima normalno i zdravo mišljenje. To je možda mišljenje koje bi trebalo da se ceni ili da se pogleda. Ovo ostalo treba zanemariti. E sad, pominjali smo taj za tebe nesretni Megdan. Ove godine je u planu još 3. Sad, da. Koliko je to realno, to ćemo vidjeti. Koliko sam obavešten, 28. jun je već sledeći. Tako je. Da li si ti eventualno tu na pa znaš kako, s obzirom da iz mog kluba na tom Megdanu treba da nastupi, mislim, troje ili četvoro ljudi, što znači da je šansa za moj nastup jako niska i mala. Tako da opet kažem, meni uvek tuđa guzica, u ovom slučaju Nemanjina, Žarkova, Nenadova, Joksina, Cveletova, nije ni bitno, bitnija nego svoja lično. Znači, neću ja da bi ja sad ljudi se pričao o tome kako ja radim meč, kako ja nastupam, ja to neću da radim. Meni je bitno da moju energiju usmerim na njihove performanse, jer su oni možda, eto da kažem, Nemanja u ovom slučaju
najbolji pokazatelj mog rada, znači čovjek koji je zdrav i koji ima malo sportskog obrazovanja, sportskog, društvenog i bilo kog tipa obrazovanja, on moj rad vidi kroz njega, to je prizma mog rada. Tako da, zašto bi ja sad došao, eto kao što se desilo na VFC-u, pobedio sam, ali sam imao težak meč, čovjek mi je izbio zub, znači, baš težak meč sam imao. Zašto bi opet radio, stavio se u tu situaciju da ja radim meč i da energiju ne preusmerim na momka i dečka koji se zaista trudi, nego sad da bi zadovoljavao svoju sujetu, svoj ego i pumpao svoj ego, da bi ja radio meč. Bolje da moju energiju usmerim na njega i na još momke tu koji će nastupati, za koji će tek čuti, nego na sebe. Tako da, teško. Može se desiti, ali da niko ne nastupa tada, nastupam samo ja ili obrnuto. Opet meni je u interesu da više njih radi, a da ja to nadgledam, nego da budu onda ostali spašti, jer ima više ljudi kojima se rade mečeve koji bi trenirali i zašto bi ja sad njih ono je kao ljudi, sad čekaj, to ću ja da radim. To je jako sebično, bilo bi jako sebično, jako nezahvalno sa moje strane. Ostao je taj Megdan koji je planiran i za novu godinu, tu bi možda i moglo da se nešto desi. Sad, moje pitanje je hipotetičko. Dobro. Kada bi mogao da biraš, dobro, koga bi izabrao za protivnika na Megdanu za novu godinu? Pa da, Željko, opet kažem, ja to nisam ovaj... Ima li neko s kim bi ti volao da se dokažeš? Ti ko da nisi slušao šta smo mi pričali pre tih sat vremena? Jesam, pa i onda zašto me pitaš to? Dobro, pa moram. To je moje pitanje da vidim kako razmišljaš, da li uopšte razmišljaš. Ne, ja ti kažem, meni je bitno, eto sad u ovom slučaju opet kažem, meni je Nemanjina karijera bitnija od moje. Opet ti kažem, jer jednostavno ja neke stvari koje nisam mogao da iznesem, opet kao što koji gleda od početka intervju, pa će shvatati performanse na treningu i u sali. I jednostavno ljudi se rode s tim problemom, ja nisam opet kažem, mogao kapacitet totalni da iskažem u ringu. Iskazivao sam dobar kapacitet, ali ne toliko koliko sam zaista radio na treningu. Ako njega je to obrnuto, čovjek završava meč u kratkom periodu, u subotu uveče radi meč, ponedjeljak ujutro na treningu, takav, opet da kažem, takvo zalaganje i takav trud ne treba zanemariti. Ja ne želim sad da se kao vraćam, radim mečeve i da opet kažem puma svojega kada imam čoveka u sali, na njega još dosta, koji toliko ulažu u sebi i toliko žele da napreduju i kojima su jednostavno genetske predispozicije koje su jako bitne u ovom sportu na mnogo većem nivou nego moje. Meni je bitno da su moje intelektualne predispozicije na visokom nivou kao što jesu za trenerski rad. E sad, njima je da su genetske predispozicije fizičke na tom nivou koji jesu i što se poklapa se i ide sve u dobrom pravcu. Tako da treba bi više da razmišljam s kim bi on trebao da radi, a ne ja. Viš, zapravo su ovo pitanje dobro za tebe, pošto potvrđuješ svoj integritet i... E, o tome ti govorim. E, pa vidiš, znači nije ni moje pitanje neosnovno. Tako je. Tako, dobro si to rekao. Tako, da opet moram da se izvučem, znaš. Tako je, ne odstupam i dalje svojih stavova koji se navaju i koji idu vremenom. Tako da. Ja se nadam da nikada nećeš odstupiti od svoje stavove. Neću. Možda Crna Hronika čitaćeš jednog dana. Tako, ne daj Bože. Nešto. To ne daj Bože, to ne želimo ni ti ni ja. Šalim se. I da ćemo se u zdravlju viđati još koji put. Hoćemo. Poselit ćeš se Novi Sad. Da. Da, tako da. Ljudi to ne znaju. Ekskluziva, ne znaju. Treba neko da te čuva tamo. Da. Eto. Evo vidite kako da me čuvaš. Jesi mi obećao da će da me čuvaš? Komšije smo, čoveče. Komšije, buduće. Pa da. Bilo ovo još jedna emisija u Klinču. Nadam se da ste uživali kao Nemanja i ja. Pratite nas dalje na svim, kako se to kaže, društvenim mrežama. Vidimo se.